Organizacija Dostignuće mladih je deo svetske mreže Junior Achievement Worldwide koja okuplja preko 120 nacionalnih organizacija i kroz programe iz oblasti preduzetništva i finansijske pismenosti pravi preduzimljive mlade ljude. U svetu preko 10 miliona učenika godišnje prođe ovakav vid obuke. Programi se odvijaju preko cele godine i besplatni su za sve učenike. Organizacija Dostignuća mladih u Srbiji razvija i sprovodi ekonomske obrazovne programe za mlade ljude kroz partnerstvo između biznisa i obrazovnog sistema. Mi u Srbiji smo osnovani 2005. godine i radimo sa 350 srednjih škola u celoj Srbiji. Bavimo se isključivo programima preduzetničkog obrazovanja, negde u suštini najblaže rečeno mi spajamo obrazovni i poslovni svet i učenike kao deo obrazovnog sistema pripremamo za taj neki poslovni svet koji ih čeka posle učionice. Možemo da kažemo da programi preduzetničkog obrazovanja prave preduzimljive mlade ljude u srednjim školama. O tome koliko su mladi zainteresovani i koliko usvajaju nove biznis ideje, kažu. Često se dešava da tek kroz učeničku kompaniju učenici imaju priliku da rade ono što oni hoće. I to je jedna fascinantna stvar kada mladom čoveku pustite da on donosi odluke. Mi često kažemo da naši mladi su neodgovorni ili ovako ili onako, zapravo im ne dajemo odgovornost, odnosno ne prepuštamo im odgovornost u svemu tome i ne učimo ih da oni sami postanu odgovorni. Kada oni imaju svoje učeničke kompanije, kada oni sami unutar njih donose svoje poslovne odluke, bile one manje ili više uspešne ili neuspešne, oni celog tog procesa se upravo uče jednoj odgovornosti. Pored toga razvijaju niz preduzetničkih kompetencija koje od njih stvaraju preduzimljive mlade ljude. Nije negde krajnji efekat programa preduzetničkog obrazovanja da svi budu preduzetnici u smislu da svi budu vlasnici sobstvenog biznisa i da svi imaju svoje kompanije. Danas biti preduzimljiv znači biti dobar poslodavac i dobar zaposleni, znači biti osoba koja vodi računa o svojoj karijeri i koja se negde sa tom svojom preduzimljivošću kreće kroz svoju karijeru i kroz svoj život. Imamo sreću, istakao je Glavinić, da upoznamo mlade na različitim nivoima sa vršnjacima iz Evrope i sveta. U stadijumu kad su u srednjoj školi ništa ne zaostaju za vršnjacima u svetu, ni po pitanju kreativnosti, inovativnosti, odgovornosti, pismenosti tehničke ili svega toga. Dakle, čak iste probleme imaju. Vi kad slušate na tim takmičenjima da oni pričaju o svojim problemima, da li su to ljubavni problemi, problemi s roditeljima, problemi u školi, to su potpuno isti problemi, da li su oni Skandinavci, da li dolaze iz, ne znam, Francuske, Rusije ili su sa Balkana. Dakle, u tom uzrastu oni imaju sve iste probleme. Posle dođe do nekog razilaženja, odnosno verovatno kao neka društva pružaju veću podršku mladima u tom procesu pravljenja preduzimljivih generacija, a neke države, eto, zbog niza drugih problema možda nemaju toliko razvijen sistem i modele kojima to postiču. Ali ono što je važno da naši mladi ni po kom osnovu nisu nekvalitetni ili lošiji od mladih u Evropi i svetu. Koliko u mladima mogu da prepoznaju lidere, buduće direktore ili se oni sami prepoznaju, Nemanja kaže. Ono što je najzanimljivije, oni se sami prepoznaju. I, na primjer, skupi se grupa od njih 20-ak u jednoj školi i hoće da osnovi učeničku kompaniju i tu njih 5 hoće da budu direktori. I pobedi jedan ili drugi ili se posvađaju pa naprave dve odvojene kompanije u kojoj je svako od njih direktor, ali ono što se desi je neminovnost tržišta, što se dešava u realnom biznisu, a to je da tržište samo napravi nekog dobrim ili lošim direktorom. I onda oni kad shvate da ih je neko loše ili dobro vodio, zapravo oni sami unutar sebe nađu novog lidera ili se ovaj izgradi kao lider koji je u početku možda bio i negde nametnut. Dakle, upravo to, oni kroz učeničke kompanije ne simuliraju, nego realno prolaze kroz te faze koje njih prave uspešne ili neuspešne lidere. Ali svakako im daje jedno ogromno iskustvo i ukazuje na to gde i u kom smeru treba dalje da razvijaju svoje karijere i kompetencije. Ako je idejno rešenje pravo i krajnji proizvod dobar, uvek ima mogućnosti da to tržište prihvati, isprati i potvrdi na kraju. Mi imamo negde oko u prethodnoj godini skoro 150 učeničkih kompanija koje su osnovane, različiti delatnosti od IT-a, prehrambene industrije i tako dalje, zavisi od profila škole pa koji može da podrži određenu granu u smislu delatnosti učeničke kompanije, ali imamo niz situacija da je proizvod učeničke kompanije izašao na neko realno tržište, da li ga je razvila neka već postojeća kompanija ili su se učenici okupili pa ga oni dalje razvijali u tom realnom poslovnom sektoru koji je takav kakav jeste. Učenici često i bolje razumeju potrebe potrošača
od nas starijih koji su, možda ne razumemo kako to izgleda. Danas je ta globalizacija i uopšte digitalizacija napravila da tržište možda bude na svetskom nivou, pa učenička kompanija, na primjer iz Raške, može da svoje neke proizvode, ukoliko je to oblast IT-a, plasira bilo gde u svetu. Učenici koji su u učeničkoj kompaniji uglavnom nastavljaju školovanje dalje, pa onda zbog nekih obaveza, da li zbog fakulteta ili viših škola, šta god, ili odlazu u inostranstvo da se obrazuju, stopiraju tu svoju preduzetničku inicijativu do okončanja školovanja, jer je dosta teško izbalansirati da paralelno razvijate biznis i obrazujete se kvalitetno. Tako da se tek onda oni nakon tog procesa možda vrate ili to, ali imamo i primere da je realan biznis preuzeo neki od ideja koje su nastale u procesu učeničke kompanije. Dostignuća mladih u Srbiji kroz svoje programe približava stvarni svet biznisa mladim ljudima i razvija njihove potencijale. Nadamo se da će takve mogućnosti prepoznati i kod učenika srednje škole Kranjica Jelena.